Dobar dan, braći i sestre, dobrodošli u moj 93. video. Nema Gorane, nema najave, vidjeli ste najavu, znači Klempav je imao meč u Mladenburgu, MMA batice, znači idemo, napravili smo sitnu organizaciju da odemo da odgledamo taj meč, vidjet ćete sad kako je to sve proteklo i kako je izgledalo. Mnogo mi je krivo što nije bilo više ljudi zato što je Humanit bio, ali su se skupile pare, tako da je sve to prošlo kako treba i dugo nisam prisustuo nekoj takvoj manifestaciji, ko klinci smo stalno išli tamo u sportski centar da gledamo taj boks, da gledamo rvanje i to, šak sam jedno vreme, sigurno jedno 4-5 godine trenirao rvanje. Emocije me vezuju za taj sportski centar, Klempav i ja smo tamo odrasli, bukvalno gledali smo odbojkašice kroz prozor, igrali smo fudbal tamo, šunjali smo se na bazen, tako da po prvi put posle nekog dužeg vremenskog perioda sam osetio opet neku prijatnu emociju kad sam bio u Mladenburgu, jer smo bili svi kao ekipa tu, opet smo napravili neki uspeh, Klempav je odlično odradio meč, znači nakaza Klempava je pokidao meč, znači bez obzira na to što je ovaj mali, s kojim je radio meč, lakše od njega 10 kila, dogovorili su se da rade MMA, to stvarno se sve to stavlja na stranu, svaka čast i jednom i drugom što su odlučili uopšte da naprave meč, tačnije da izađu na meč, retko ko bi to uradio, pogotovo u maloj varoši gde imaš kao kompleks taj neki da ćeš da dobiješ preko pičke, to mi Klempavi sam rekao, kaže sve samo da ne dobijem nokaut u prvih 50 sekundi, ja kažem buraz i da dobiješ. Brate, tuča, brate, kakve veze ima, sad dobiješ ti, sljedeći put on, sljedeći put ti, nebitno je, brate, bitno da ste vi izašli na megdan, što se kaže, da ste pokidali, tako da, i mnogo mi je drago što je on probio tu svoju blokadu, imao je taj neki debilni trip, strah od tih nekih konflikta, ali je pretalentovan, što je najgore za ovo, znači, generalno je za sport talentovan, razumeš, ima osjećaj, a ovo mu ide od ruke, znači on je mene kupio ovim, brate, majke mi, stvarno ono, to sam mu i rekao, znači Kimbo Slice, brate, Klempava debilčina, sad bi mnogo voleo, eto, da Ugrin i Mali Mare da rade sa njim i da, eto, opet ima neke mečeve, nema veze da li će gubiti ili će pobeđivati, ali vidim da ga radi to, tako da bi bilo dobro. Eto, brate, nadam se ćete uživati u vlogu, nije dugačak vlog, ali eto, čisto malo smo se prošunjali kroz Mladenburg, posle smo se našikali i to standardno, proslavili smo, pehar smo ostavili u kafani i to je to. Braću, uživajte, ako hoćete, naručite majice, Ljubi Čika, Orange Bad i cela priča, Gorane, evo ga link dole, a mi se vidimo za koji dan, možda padne neki story time, možda nam i Kimbo Slice gostuje ovde. Ajde, braću, uživajte, Gorane! Evo ih, Maksimovići, opet na istom mestu. Samo što sad ne idemo na Bojanu, sad idemo za Mladenburg. Brat Klempavi, MMA borac naš, tuča naša, naša pobednik. Dođu ovamo, smoki auto, te ne udari. Tako da se vraćamo, tako da se javljamo kad stignemo u Mladenburg. Mile je već stigo, vidimo se uskoro. Lemi, brate, evo me, ušao sam u Mladenburg, tako da tu sam, stižem za nekih 5 minuta. Čekam te, idem da se nađem s Klempavim, brate, javljam se čim stignem, brate. Gde je praseće mesto moje, debelo, gde si? Gde si, debelo, krava jedna? Gde si, bre, pa stani, bre, gde je ljubav? Gde je moja ljubav, bre, ovo je najbolji kjer, bre, ovo je najbolji pas. Ovo je najbolji pas na svetu. Ko je najbolji pas na svetu, o? Ko? Vidje. Alo? Alo, gdje nam je šampion? Čekam čovjeka, skuva kafu, 25 minuta. Ćao, ljudi moji. Opa, Mile! Ćao, Mile! Dobar dan, kako ste? Ćao, Pedro, brate moj, nemoj to da radeš! A ste me zatekli. Evo, došli smo, tu smo. Spremni. Ovo je beogradski tu. Zagrejam se, Mile, pa frkice. Pije se kafica, a? Naravno, brate, sad će prugica jedno, šta? Kad mi daš prugu da smotam. Ovo je beogradski trener, imaš i Mladenburško trener. Imaš dva trenera i ulagali smo u dečaka. Ja sam ova. Spremni smo, spremni. Ovo nemoj da pokažete nikome, znači klip će da se objavite kad si pobeda osvojim. E, Rade Repaći, daj mi da smotam pljugicu, ja to sam malo pakli puć. Pljugica pre meča. Hvala Bogu. Sve to super, aj gajbe da izbacimo iz auta. Pa crne gore. Ajde. Stvarno me će jebe. Ajde pre. Gajbice za greo. Ajmo, Mile. Ajmo. Kako zarade, oni koji su obrazili. Sve je super, to treniramo i to, ali mora se
vratiti korijenima. Mora neko i da radi, mora neko i da radi. Znaš kad su bili kod meni belke? Kada je Tamara izlapela se, popela gore u stan, blejca, 3 sata, silaze kao, nesu mi ključevi, silazi dole, auto upaljen. Pazi, upaljen, ne da zaboravim ključ na Novom Beogradu. 3,5 sata, bro. Ostavite meni jedno. To idemo. Ajmo, znači. Aj, neka ima još, piče. Ajmo. To je, brate. Snimio Mićo. Sido, brate, kako... Ne, mora, znaš, sve to super, a mora da se radi. Maraku. Ćao, Maraku. Gdje si? Kako šampion. Šampione, javi se. Ja, dobro, ima je Mićo. Ha? Jel, ostajete vi u Mladenovcu večeras? Da, da, da. Ja, sutra imamo malo na zemba ovo ono, a? Pa idemo u... Ti to sazirite. Gdje je? Čakore, što ti ode? Ako ti kao sazaš, ti pošalje i ništa. A? Pa malo će kasnije. Ništa. Da. I ne. Ja sam trebalo u 7, ali nećem. Biće malo kasnije. Naliko na kjer. Dezi, borba, brate. Djeda na ledu, pa normalno. Ne voli mulja. Pa ne, pa imaju sve podatke. Hoće Batagiša i Bubi da ih upiše. Da. Da ih upiše. Da. Kalbo naš, biti šampion. To je to. Šta, idete? Idemo. Ajde, ba to, treneru, znači, ajde, vidimo se gore, jesmo vijeli? Bilo Pepri pobedio večeras ili ne, ubit ćemo se odavno. Tako je. Jeli, jel smo u uglu, ko je u uglu, ne smemo u uglu da... Ti ugli Mare. Mare? Mare Živkuj. Aha, pa da, super, top. Srećno, vidimo se. Prijatno. Treba se javim nekome tamo. Ne, znači, moraš masku da baciš, pa onda ulaziš u noge. Mrtav pijem, okrećiš se. E, znaš sad malo dole na zemlji? Okrećiš i rastranja stolice, sad kao fane da legam. Ne, leti dole da ti pokazam. Jao je. Ćao, što jani? Šta si rekao? Ali ja mogu da se bijem kod ovog. Umeš kod ovog, nije se uslo, čovje. Video si mu to na fac? Evo ti, vrate, fac ono. Da, pogled u daljinu. E, ali moramo da ga bodrimo, mora bodrimo, brat. Znači, samo za brat. To je to. Bodimo kao čikana. Ale, ja sam ti odrastao ovde, da znaš. Tu, ovaj sportski centar, tu smo kao djeca se igrali, preskakali, upadali. Sportski centar, druže, znači bazen, nema šta, znači bazen, brat. Znači, vidi kaki su, brate, vukovi. Jeste? Ćao. Sjećaš ovde kuklinci kad smo gledali odbojkašice, brate, kako igraju? Da. Ovde se uštekamo i gledamo odbojkašice, brate. To je to. Zvuči organizator. Ajmo. Opa! Ovo je inače humanitarni turist, što je do jaja, trebalo bi da dođe puno ljudi, to bi bilo baš dobro. A ovde zimi, samo su ovi radijatori radili i mi tu zimi dođemo, brate, i šuškamo i komponente, šuškamo semenke i tu se šuškamo mali metal, tuđe kose, gde zimi meni, a majite ovdje. Tu, brate, čuveni radijator. Koliko je karta? Dobro. A ko je direktor ovde? Tilon? Pa ti čovjek doručkuješ. Opa! To je ozbiljan doručku. Video sam. Ajde, tacu, vadi par. Šta si sad ti? Pa što si uzao ti, brate? Ala. To je to. Aha. A to je to, brate. Krenulo. Idemo. Eno nam ga šampion. Gorane!
kažem, on ima, ima Beogradsku Kneljena i Mladenburšku Kneljena. Ćao, Atori! Ćao, Atori! Tyson, bata, Tyson! Da, ovo je Tyson. A, Tysonica, bata. Ga je protivnik, znači to je protivnik, mali čelav je ovaj. Da, puškaju ga da iznaba da klempovog, ali neće moći. Neće moći. Ovo mi je najjači lik, brate. Ovo je najjači lik, brate. Najjači. A nama? Nama, realno. Peglam u ko... Ne, ako nije problem, mi ćemo u skočionici. A vi gledajte da razvojate. Skraćeno. Dobro, fera gaca. Znaš kada će mali dan se umori? Nikad. Umorit će se za dva dana. Beži Hasan. Sanka Dizdu. Da. Mislim... Bravo, co! Bravo! Bravo! Šta kaže Mirko Pugul? Ajmo prednji direkt! Ide meni ruk. Ništa, brate, ništa. Bravo, Acko! Pogledi ga! Bravo! Bravo! Ja bi idem kod majke. Mi su ti ovdje majka i otak. Idi šatru WC i nabodi ga u pleks. Minut, dva. Zove ga samo jedno. Za ovo, pa za... Reakcija, reakcija. Skači ja ten par. To je, to je. Kenu, jedan. Gdje je to brojanje, bre? Nije udarija, bre, samo nisu. Ne razumijem čemu brojanje, bre. Poklopi ga swing u glavu! Udari ga! Swing u glavu! Gubi snagu malo. Ajmo, sine. A, uf. Tako je. Swing u glavu! Bravo, bravo! Ovo je gluposti, bro. Ovo je gluposti, jesi vidio brojanje? Ono nije bilo brojanje. Viš da je njegov trener, brate. Namerno mu je brojao, brate. Šta? Ne, naše maci je brojao, brate. Bez razloga mu brojao, brate. A vidiš da je njegov trener, brate. To brojanje da poništi, brate, varuj mi. Dobijemo ga. Nije bilo brojanje, nije ga ni zamanto, nije ga ni pogodio. Reši to. Reši. Treća noga. Udri! Tako je, bre, pakuj, hajde! Vezuj! A nabodi ga nogom. Vezuj ga, bre! Svi u glavu, stav! Buši! Ajmo, stav, bravo, bre! Udri! Gotov je, udari ga! Udaraj! Pada! Vidi ga sudija, Udri! Alo bre, šta radiš to, alo? Sudija! Alo majmune! Pakuj ga bre, njega i sudiju! Ajmo co! Udri bre, ovo je! Ajmo! Njega i sudiju!
Franko kasa. Hasan Dudić u uglu, ladno. U uglu ovaj debeli je Hasan Dudić, ljudi. Hasan Dudić. Jedan kroz jedan. Aco, daj sliku, molim te, nađi sliku. Hasan. Ne, ne, Hasan Dudić. Može nešto od Hasana. Može nešto od Hasana. Ne, ne, 100%. A on, brate, šta, ma šta već? Hasan Dudić, brate. 100%. Radit će se. Se deri, tu hoću da se deram, svi izbacite. A ne kući, ne kući. Ne. Daj pljugo, zapali meno, A faca mi ku u baru kad sam ti sačekao, si sačekao sa 50 evra. Ajmo, sa! Ajmo, sine! Pa bravo, bro. Ćao, ćao, banjo. To je naš klinac iz kluba, oduševio nas. Na prvo ovaj mali izgleda kao Tyson, ali se ispostavilo... Da, ali se ispostavilo da je mali Coa odličan. A sudija, trener i sudija, on Tyson druži. Ljubičika Hasan. Pa bilo i malo premerešeno, džabe su radili ekstra dobro. Bravo, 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 bravo. Ču, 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 idi uleti bre tamo bre. Uleti bre, buraz. Udri Hasana. Udri Hasana. Udri Hasana. Udri Hasana. Uvao tako, a? Što da? Spremao u napred. Da, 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 kao za jednom od unula. Ćao, sine. Ćao. Bravo, kralje! Bravo, kralje! Bravo, kralje! Bravo, kralje! Bravo! Tako je, lupi ga po dupu. Bravo! Poštovani gledalci, ovo je bilo posljedno podcast. Kao na Bugarsku! Ćao, gile! Ovo je bilo kemiju. Kapura sumiraj. Evo mu ga protivnik, brate. I poki... Sad ću odem da ga Mate... pitam da odložimo. Da odložimo. Hasane legendo! Hasane! Brate, Hasane legendo! Bratina. Godine života, prugo 100%. I duva lepak. Ovo mali ganci, duva lepak. Duva lepak. Hasan Dudić, bre. Majke mi, bre. Znaš da? Ha? Ali više od malo gdje ste služili. Da. Ima dva ubista, verovatno. Daj malo svoje. Evo ga, Batara. Bravo, bravo, legendica. Znaš koliko si nas oduševio. Bravo. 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 Tebe, Marko. On tebe najviše znači. Već jedno. A da padne, da imamo peki. Bilo, bilo. Ko bi rekao da će on krenuti ovim putem? Jednog dana ga možda vidimo i nikada u UFC-u. Las Vegasu, Las Vegasu. Klempovi, ovo je sad u Mladenburgu, onda u Las Vegasu. Da će biti ubio. Da, eto. Zapamtite ovaj dan. Ne, ovo je na mjestu. Uš. Ošurić je ga ovaj naš. Ovo je to boda, boda. Zubli smo. Nije, krenula je borba. Pocepo ga malo. 4 sekunde. Malo ga pocepo, a? Da, pa. Ali pocepo ga malo. Zašit će ga. Sad će Bate ga zašit. Sad će ga zašije. Ne znam. Dobro da ga hajpujem, mora dobra podrška. Mora podrška, Klempova, inače... Nećeš, ni da izgubi, a nemoj da izgubi. Ćao, deki! I da izgubi,
Neće, brate, da padne depresija. Ne može. Nema treba. Kraj meča, Mile. Dobro. To je to. 10 sekundi. Pukla nozdra. Pukla nozdravica. 10 sekundi. Ovo je se sporio, brate. Meč ih dotegni lepo, brate, jer će oni da se upustu dobro. Ja kad sam čula, boli me leva ruka, mamo, joj jebem u piču. Samo lepo. Tetiva, ovo? Na ovo. Druga runda. A ne, trepuj mi, nema pa... Ode, ima Parkinsonovu. Završit ćeš nekako čeče. Nema toga. Nema toga, šta... Šta je to? Ja i Mila udarili po lajšnu. A, zviznuli smo se kao WC. WC. Joj, joj. Zizu. Zizu. Dobre! Tako je, bro! Gasi, bro! Vrškuću. Zagrađe od Belke. Rada je klinca, molim te ovog sad nekako što radi. Baci mi jedan prst, baci mi, baci mi, guži ga!
sad ga ruši, sad ga ruši, pa ću izmoriti. Čisti tečo, bravo! Gušenje, gušenje, bravo, stvar, gotovo, guši, guši, zaključaj, zaključaj, tačo, kukove, noge, bravo, gotovo, gotovo. A to je to, prelepo, prelepo, školski prelepo. Bravo, bre. Ne, ne, ne. Prelijepo. Svaka čast, da. Bravo. Momci, bravo za vas dvojicu, bre. Bravo za vas dvojicu, bre. Bravo za vas dvojicu, bre. To je to, bre. Idemo. Kao što sam očekivao, verovao sam u njega, brate. To je to, klempava kretenčina, razumeš? Verovao sam u njega. Pobjednik je Stefan Gajić. A nego pa drugi, bre! Na bravo, bre! Dođi ka Bimbo, vamo, bre! Ajmo još jedan aplauz. Bravo, Batarice. Bravo, Ljubica, bravo. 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 Bravo, bravo, bravo. Kako sam znao. Bravo, bre. Evo ga, osetio je sad. Osetio je sad trip. Sad je osetio trip i to je to. Sad idemo u UFC, ljubite, brate. Si lud, momci, u UFC. On je osetio krv, druže. Da, to je to, brate. Sad će se biti u kafanu. Da, bravo. Ajmo, bre! Pa bravo, bre. Jeli, alo, alo, a? Da, bile! Prelepo. To je Miljan! To je Miljan, to je Miljan, to je Miljan, to je ludi Miljan, bro. Bravo, bro. Bravo. Ništa, braćo, to je bilo to, Mladen Bur kru, šurenje, sad idemo kod Ciđevu kafanu da proslavimo. To je bilo to, bato, prvi meč naše klempavog, napravio je korak. To je to, brate, odlučio je da se bori i svaka čast, respekt, to 90% ljudi s ovih tribina ne bi smelo da uradi. On je imao strah da će da izgubi i da je izgubio, koga boli kurac, svaka čast. To je to, bre, bravo. Pa ko je šampion, bre? Bravo, ajde, ulazite, ulazite. Bravo, brat. To je to. Odlično. Vidi, ovo se može reći da je bilo školski, brat. Keve mi moja, brat. Školski, brate. Sve je... Nisam primi udarac, jedan, znaš? Osim low kick. Školski, školski. Bez rizika, bez greške. Super. Odlično, spakuo si ga super. Kukove, ono su pacio si noge, sve se završio. Jesi biše dva puta gole gledan? Jesi, prvi put nisam bacio noge, ja sam veren, izgubio sam glas, ubacio noge, čim si ubacio noge, ono sam završio. Nema potrebe ga burgijaš, da ti najnačin ne dođe. Pa je to. Udario se ga par puta u putine gledati. Da, vidio se, to ćemo da izbacimo na snimku. Da, seci, nemoj da bliži. Prelepo. Evo, brate. Snimi bruk, molim. Evo ovdje, čekaj, tu i Kariša, dođi ti ovo, dođi. Jeli me ti, što radi, što radi? Pobedio sam Bubija u bacanju. Opa! Evo ga, ajde. Šutno sam dva. Ajmo mali. Samo sekund. Sekund. Vidimo, vidimo. Jooo, letala bez koski, idemo! Što lažete?
Čerka za kameru. Ajmo, ajmo. I ja sam probao da uvučem, razumeš, i stavljam drug. Ne može, ja i ne može, brate, samo sam prste uvukao i nema šanse. A partner Vanja, ja to nikad nisam radio. Jebi ga. Ne, malo, rvu se, deca. Ali dobro, ne. Deca ti se rvu. Rvu se. Još jedna stvar, brate. Ti si žući rekao, ne mora da skida kilo uopšte, razumeš? Ti bi rekao. Pa rekao si mi, svaka čast za to, u razviru, to nije naš... A, ja ti njegaš sebe, razumeš? Ja sam bio svestan šta sam ja. Te dana treninga, to je smešno, brate. Džaba ti, opet kažem, džaba je džak, džaba fokuseri, džaba ulično, brate, kad ti nemaš trčanje. Ma kak bi crniš? Ja ti čim dva minuta i crknem, razumeš? Ništa, na šta će radimo? Radit ćemo, brate, kako se ono kaže? Kad si ide u tromet, da se... Da. Kako beš? Trilogija. Sve neću me dobijaš, pa onda idemo u majstoricu, razumeš? A tako? Sad idemo u prohu meša. A sad pauziramo jedno mesec, dva, da se vratimo u staru kolu, pa ćemo valjati. Idemo šurenje! Fair play, fair play, da. Samo hrano. Da ga tagluješ tamo, brate. Hoću. Da baci ga prst. Hoću, brate. Daj mi da dotirne, molim, da me želja mine samo, daj mi da dotirne. Čekaj. Bravo, ljudi. Bravo, dečočići. Pešačići. Bravo. Bravo, braće. Bravo. Neka ga na sredini ovdje. Neka ga. Gleda u mene, nek me jebe, brate. Neka malo levo ipak ovdje, malo. Malo, ipak u naše polje malo ovdje. Bosi. Aj. U šank, alo, cole, u šank gore, bre. Beži, buli. Beži, bešam. Yes, please. Ne tu gore, ja bi gore stane. To je yes, to. Yes, please. Realno, yes, čudoviš. Lepavo čudovište. Eto, braću, sinoć smo proslavili Klempavu pobedu. Poslije 100 godina sam se našikao. Bilo mi je prelepo, jer sam dobro i jeo. Zajebavali smo se, šteta što nije bilo još naših, ovih nisu mogli da dođu, ali bila je dobra ekipica, poslije smo nastavili dalje. Evo, ustali smo sad, vrate, pre pola sata. 9:50, nije strašno, nismo mnogo spavali. Tako da, nadam se da ste uživali i to je to, vrate. Dali smo bratu podrškicu, idemo dalje. Očekujte uskoro vlogić sa sela. To je to, ljubičika, daaa.